Bolje vas našla. Evo ovako ti ja prvi Hvala put. Hvala na pozivu. Ti ja prvi put u studiju da popričamo malo. Cede, a ja sam danas došla kod vas da otpevam jednu moju novu pesmu, da malo krenemo sa premijerom tih nekih novih pesama. Jednu, lepu baladu. Ali nekako stiče se utisak, bar iz moje perspektive, da tvoje stare pesme zaista žive onako punim plućima i dan danas, bez obzira na to koliko je godina prošlo. Evo recimo, yes. Gradske priče su pesma koji se i dan danas svuda pušta, po radiostanicama sluša se. Kako to objašnjavaš? U čemu je tajna? Pa, nema tu neke posebne tajne. Jednostavno, ja svaki put kad radim CD na ovih, kad biram te pesme, stvarno biram ih iz srca. Znači, obično pevači nekako... kako bih ja to rekla, nekako namenski rade te pesme. Ima pevača koji rade svadbe, recimo, ili gostovanja klubska. Ja ne razmišljam na taj način. Znači, čujem pesmu, pesma mi se svidi, ja tu pesmu lepo uzmem i otpevam. I to je to. Mislim da ako pevač zaista iz srca, znači otpeva tu pesmu, ako zaista oseti pesmu, i s njim je da je to prava stvar. Ali se desilo nekad, mnogi pevači imaju tu priču, da ti neka pesma bude ponuđena, da ti odbiješ i da ona kasnije kod nekog drugog napravi ogroman uspeh? Ne, meni se to nije desilo. Ja u principu dosta planiram i dosta dugo biram te pesme. Imam svoje saradnike i mi nekako radimo. Ono, prva ruka teksta, druga ruka teksta, treća ruka. Uglavnom, kad pesma bude ta gotova, tako je se meni sviđa, recimo muzika, i uradimo tekst, to je znači to. Tako da nema to. Ja sam odbila pesmu, pa je pesma bila hit. To kod mene... Reci mi, kako si uspela u tome i da li smatraš da bi možda neke stvari bile i brže? Ja sam, takav sam tip. Ja nekako sam, šta znam, ja volim kad izdam CD da se pojavim na emisije, da se izreklamiram, da jednostavno ispoštujem publiku na taj način. A sad, ti skandali, mislim da to kod nas malo u Srbiji je precenjeno. Nema tih skandala toliko koliko se ljudi trude da ih naprave i rade se namerno. Tako da treba samo kad se bavite muzikom da se odlučite da li ćete da idete nekim normalnim putem, bez skandala, bez nekih priča, pričica, izmišljena. Ponudili par puta, ponuđena sam, ali nikad nisam pristala na to, niti bih. Mislim da to je jako pogrešan put za pevača koji misli, koji se bavi muzikom i koji pravi neku karijeru. Eto, recimo, koji razmišlja dugoročno kao što ja razmišljam. Ja razmišljam da pevam i sa 55 godina i sa 60 godina. I ne pada mi na pamet da se pojavljam tamo gde bi... Možda bi bilo bolje da promenimo temu. Ne bih da sad nikog niti da prozivam, niti da govorim na taj način o realitijima, ali svakako ja se ne pronalazim u tome. Hajde da se vratimo na tvoju pesmu. To nam je nekako sve smo poručuješ. Vreme je nekad postalo onako kao retkost, jel da? Pa, raritet. Hoćemo sada da napravimo pauzu da poslušamo te čuvene gradske priče koje su i dan danas. Šta misliš da je tajna toga da te pesme toliko dugo traju i da negde, kako se meni čini, sada jesu možda i popularnije nego u trenutku kada su izašle? Ja imam taj problem. Moje pesme budu popularne posle godine u 2-3 dana. Znam, kad sam pričala sa izdavačem, sa direktorom Golda, da je on meni rekao da sam ja avangardan pevač. U principu da sve moje pesme su nekako malo idu napred. Ja se ponosim time. Znači da stvarno znam da izaberem, imam taj njuh da izaberem dobru pesmu. Evo, recimo, sad ovu novu pesmu koju sam uradila, nekako sam rešila da se malo vratimo nazad, da uradimo nešto na drugačiji način, da zvuči kao da je stara, a u stvari je nova. A u stvari ide napred. Da. Ja mislim da će se ona slušati. Mnogo je lijepa jedna balada. Hteli smo da... Pošto vidim da je sad jako se puno obrađuju stare pesme i jako se puno slušaju te neke naše stare pesme. Da se ja sad ne bih ponavljala da snimam tuđe pesme, da radim nešto što je već neko drugi odradio. Ja sam htela da uradim pesmu koja će biti nova, znači autorska, a podsjećate na neku stariju, neku, kako bih ja to rekla, tipa Silvana Ermenulić, i na tu neku radili smo pesmu. Da bude taj neki fazon. I mislim da smo uspjeli. Nešto što tebi definitivno sjajno leži da peš. Pa nisam se na početku moje karijere, uvijek su to nekako bila neke modernije sa nekim među refrenima i to. Nisam se baš puno pronalazila u tome, ali nekako valjda i s godinama i kako taj moj muzički ukus, što bih ja rekla, svala uvek i uvek sam raspoložena za pesmu. Samo znači da nema putovanja, gostovanja i previše priče. Nekako to volim da izgledam.
Nešto posebno tu nema. Jednostavno, snalazim se lepo. Život je takav kakav jeste. Ja u principu prihvatam ga tako kako ga i živim. Znači, kad pevam, kad radim, to sam ja. Pevam, radim. Kada sam kod kuće, ja sam jedna majka, jedna supruga. I pesma je... Ima naziv kao jedna moja stara pesma Tugo. Još nismo dali neko novo ime, tako smo je nazvali dok smo radili u studiju. Pa neka bude, evo, Tugo neka bude. Tuga broj 2. Ova pesma... Goldovo, da, CD će isto, ja mislim, biti u izdanju. Tako da onda se definitivno družimo malo češće, na moje veliko zadovoljstvo. Hvala. Hajde sada da poslušamo čuvenu Tugu broj 2.